Ej, bok svima, ja sam Anđa. Možeš sjest, ne vidiš se. Došla mi je prijateljica. Što sam htjela reći? Dobar dan svima, prekrasna srijeda. Da, super fora koju sam čula i koju primjenjujem je... Da li je ovo dobro za sada i da li je dobro za budućnost? To su onak super dva pitanja koje si možete postaviti, koje si ja postavljam prije nego što idem nešto raditi, na primjer. Uhvati me manija jedenja sladoleda u ponoć, onda se pitam, ok, da li je to dobro za sada? Da, je, jer mi se jede sladoled. Da li je dobro za budućnost? Pa ne baš. Jer u ponoć je sladoled, nije. Dakle, ako nisu dva da, onda je super to niti ne napraviti. Ili idemo pomoć nekoj osobi, idemo napraviti nekakav projekt. Da li je dobro za sada? Da li uživamo u njemu? Da. Da li je dobro za budućnost? Da. Onda je to da. Baš mi se dogodilo, imam feeling kao da sam 10 godina bila u Leru, kao da ja ono jednostavno ništa nisam radila, sam ja puno toga, ali nisam bila toliko aktivna u svom životu kao prije i onda mi se čini nisam ništa radila. A zapravo sam puno stvari napravila u kojima sam uživala i u kojima danas imam, kako bi se to rekla, danas imam koristi od toga što sam napravila. Recimo, neki dan sam dobila od Zampa, ja mislim, prvi obračun od HRT-a za jednu radiodramu koja je snimljena po mojoj kratkoj priči i dobila sam 52 kune. Za to. To je vjerojatno najdražih 52 kune koje sam ikada zaradio. Kužite, ja sam već dobila, za tu priču sam izdavala prije za jedan časopis. To je isto dok sam ju pisala, koristila meni, tu sam brusila svoje nekakvo umijeće kao autor za djecu. A evo, sad bi se pokazalo i da ću dobiti još dodatnije 52 kune u budućnosti. Ok, možda tak, nije jako primamljivo. Ili recimo, trebala sam nekoliko usluga, nazvala sam nekoliko, baš danas sam govorila sa jednom prijateljicom iz SOA-e. Nisam ju dugo čula i pitam ju nešto i ona kaže, ej, tako mi je drago da si me nazvala, hvala ti što si baš mene odabrala da ti pomognem, vrlo rado. I on se neka, kako bi ja to tebi mogla uopće platiti, a ona je rekla, toliko smo toga već napravile, uvijek kad sam te nešto trebala ti si skočila. Ono, jes, može. Kaj je tebi? To je to o čemu hoću pričati. Dakle, o čemu vam govorim. Dakle, napraviš nešto za sad, ne zato kaj očekuješ, aha, idem sad nešto napraviti, pa u budućnosti mi možda dobro dođe. To su očekivanja. Ne, to su neke stvari koje sam ja već davno zaboravila. Ali pokazalo se sada meni da su one stvari koje sam napravila u prošlosti neke jako dobre za moju sadašnjost. Eto, dva pitanja, samo savjet. Kada idete nešto raditi, ne znam, idemo se nažderati u fast foodu dok se vraćamo doma u, ne znam, 11 na večer, super je postaviti si pitanje, da li je ovo dobro sada? Da, je, super, baš mi se jede hamburger. A da li je dobro za budućnost? Bit će mi žao. Kad se skinem u kostim na moru, bit će mi žao. Eto, meni su se jako svidjela ta dva pitanja, super mi služe.
pa evo možda i vama koja je ideja. To je to video za danas, čujemo se i vidimo sutra.